imaće apsolutno podršku našeg resornog ministarstva. Dalje redosled. Dobro, dragi kolege, pre svega dobar dan. Drago mi je što se nalazimo u ovom predivnom zdanju i ja... Biće preko 40 učesnika, biće između 20 i 25 devojaka, biće dve linije. Prva linija će biti Slađana Radulović iz butika Blekić će predstaviti svoju kolekciju. To je uglavnom da bi se prikazala neka dnevna casual garderoba u kojoj devojke treba da idu na posao, na fakultet, svakodnevno, znači dnevna u stvari garderoba. Sandra Benčik će nam prikazati etno kolekciju sa belim šlingom i unikatnom haljinom od Laća uz pratnju tamburaškog orkestra. Ja jesam neko ko je invalid, mislim ja sebe nazivam vizualnim invalidom, jer to što nemam tri prsta zaista samo vizualno doživljavam kao invaliditet, nikako drugačije. I neko sam ko je stvarno ostvario svoje snove, upisala sam glumu, glumica sam, polako počinjem da radim i verujem da je sve moguće i mislim da ovom revijom treba raditi na samopouzdanju devojaka koje će biti učesnice da bi se ona ostvarila u svojim snovima i da bi išle dalje i napredovale.